sa opcijom pregleda raskrsnica uvek ćete unapred znati šta vas čeka. Pregled raskrsnica vam prikazuje raskrsnicu pre nego što stignete do nje. Dobijate preciznu vizuelnu prezentaciju sa detaljnim oznakama pravaca, a strelicom je označena traka kojom treba da se krećete. Sada, zahvaljujući opciji pregleda raskrsnica, lako ćete se snaći i na najkomplikovanijim petljama evropskih autoputeva. Daj mi Carmen!